Na CD Kofersu trenutno važi Black Friday akcija sa sniženim cenama. U ponudi imaju dosta toga, čak i pravi Windows 10 koji nije OEM, ali ja ipak savjetujem da se uzme OEM verzija. Samo treba da kliknete na to što želite, pa na Buy Now možete iskoristiti kod CT25 za 25% popusta, idete na Submit Order i izaberete način plaćanja. Ja preporučujem PayPal uvek. Na strani za kupovinu imate čak i uputstvo kako da se aktivira program koji ste uzeli. Link imate u opisu. Ćao svima, vidjeli ste naslov i pitate se, šta sada se ovaj cile? Dakle, trenutno živimo u jako zanimljivom dobu, sad ne mislim da pandemiju, mislim to je priča sama za sebe. Znači, mi ćemo ovdje, ajde malo da pokušamo da se raspoložimo, pa da pričamo o nekim drugim temama, dakle pričamo o tehnologiji. A što se tiče tehnologije, trenutno živimo u jako zanimljivom dobu, zato što smo bukvalno doživeli ogromnu, ali ogromnu revoluciju. Dakle, kao što ste verovatno mogli da pretpostavite, pričat ćemo još malo o Apple-ovom novom procesoru koji se zove M1, koji je ARM procesor, znači nije kao ovi procesori koje smo koristili svi do sada. E sad, da se ne bi previše ponavljao o svemu tome, znači imat ćete ovdje klip koji se zove da li ovo budućnost računara ili kako god, zapravo neće biti ovdje nego ovdje, ne znam, negdje ovdje će biti, pa pogledajte prvo taj klip, pa se onda vratite tek na ovaj. Na početku odmah da razjasnimo neke stvari, dakle, nije ovdje uopšte u pitanju sam Apple, znači Apple-ov procesor, nego vrsta procesora. Dakle, ja nisam mislio da ćemo mi svi da koristimo taj Apple-ov procesor u našem računaru, kao što su mnogi skapirali, jeli čitajući komentare, to sam zaključio. Znači, ne, nije ovdje, Apple je nebitan. Mislim, nije da je Apple nebitan, naravno da je bitan, zato što su oni prvi to uradili i pokazali šta može jedan takav procesor. Znači, ja volim uvijek da budem realan. Znači, ono, kada Apple zaslužuje da ga pljujemo, pljuvat ću ga, ali kada zaslužuje da ga pohvalimo, pohvalit ću ga. Znači, bukvalno, ja sam uvijek bio realan i trudit ću se da uvijek budem realan. Ali šta je poenta? Dakle, nisam ja mislio da ćemo mi sada da koristimo Apple-ov procesor, jel ja sada kupim Apple procesor i da stavim u svoj računar. Znači, ne, to Apple pre svega neće ni raditi. Ja sam mislio jednostavno promjena arhitekture. Dakle, da više nećemo da proizvodimo, mislim, mi, nego da ja proizvodim procesore, znači, ali AMD i Intel, znači, neće više da proizvode x86 procesore kao što smo do sada koristili decenijama unazad, nego da će početi da proizvode ARM procesore. E sad, da li će se to desiti? Mislim, u svetu tehnologije ti nikada ne možeš to da znaš, ali ako vidimo ovaj prvi Apple-ov procesor koji je ARM, znači jednostavno ne mogu da vidim kako ćemo mi i dalje ostati na x86 s obzirom da je razlika ogromna. Kada sam pravio onaj prvi klip, znači mi u suštini nismo imali nikakve informacije. Nama je samo Apple rekao kako će jeli imati super bateriju i kako će biti brzi, kako će ovo i kako će ono. Ali, mislim, nama to ništa nije značilo zato što nismo imali konkretno, znači da kažu, ovi procesor će biti za toliko brži od ovog i onda mi jeli da možemo tačno da znamo od prilike kako da ga poredimo. Sada je situacija drugačija, znači ja kasnim sa ovim klipom jeli nekih 2-3 dana. Zašto? Zato što nisam hteo odmah ono na osnovu jednog videa da jeli kažem to i to, nego sam hteo da pogledam što više klipova, da što više ljudi proba to kako bi jednostavno bili sigurni. Tako da, jeli, sačekao sam, pogledao sam brdo klipova i šta možemo da zaključimo? Hajde prvo da pričamo o performansama. Dakle, ovo je rezultat Geekbench-a 5, ali ovo je zapravo iscureli Geekbench, znači prije nego što je zvanično izašao Apple sa ovim procesorom. I ja sam pogledao taj rezultat i bio u fazonu bok te mazo. I onda sam ja uradio benchmark u istom tom programu i evo ga moj benchmark. Da li vidite razliku? E sad, ajde u multicore-u moj računar ždere ovo, mislim, ali to smo i očekivali, mislim, ovo je ono multicore zver, da kažemo. Ali pogledajte single core. U single core-u, znači ovaj mali, ovoliko tanki laptop razbija ovu moju veliku zver sa vodenim hlađenjem.
Ja sam bukvalno pomislio, ma ovo je sigurno laž, znači nema šanse, ono, gde može ovo litki laptop da bude bolji od ove moje zverine, no, nema šanse, neko je izlažirao ovo, tako da ono, čekamo, jeli, zvanične rezultate. I onda su počeli ljudi zapravo da dobijaju, jeli, ove laptopove i da radi Geekbench i zapravo su ljudi dobijali i veći skoro od ovog. Znači, trenutno, ova moja zver sa vodenim hlađenjem je slabija nego MacBook Air ove debljine. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get it. I pazite sad tek ovo. Znači, ne samo da je bolji, nego on sve to radi sa 10 vati. On sve to radi sa 10 vati. Big cile MC se vraća. Znači, ali razlika u efikasnosti je ogromna, znači astronomska. I sad pazite još ovo. Znači, zato što radi na 10 vati, ne treba mu hlađenje. Znači, ovaj MacBook Air nema aktivno hlađenje, nema ventilator, što znači da je totalno bešuman. Znači, apsolutno nikakav zvuk ne proizvodi MacBook Air. MacBook Pro ima aktivno hlađenje, ali to je sada opet problem što ti, ako hoćeš da kupiš, jeli sada ovaj Apple računar i razmišljaš se između Aira i Proa, realno, skoro pa da ne postoji razlog zašto bi uzeo Pro naspram Aira, s obzirom da imaju isti procesor. E sad, s obzirom da nema hlađenja, jeli, dovodi se u pitanje taj thermal throttling. Šta je to? Znači, jednostavno, procesor kada se previše zagreje, znači, on jednostavno mora sam sebi da smanji snagu, jeli, kako bi se ohladio, kako se ne bi oštetio. I šta je problem sa tim? Jeli, on kada to uradi, znači, smanji snagu, što znači da se smanji i performanse. Znači, jeli, on ako mora za 50% da smanji sebe, znači, da ćemo i mi imati 50% gore performanse. Kanal MaxTech je uradio test ovoga, jeli, da vidi koliko će da trotluje, jeli, koliko će da izgubi snagu, s obzirom da nema uopšte hlađenje, jeli, svi su nekako očekivali da će to biti poprilično veliko. Međutim, znači, on je uzeo benchmark i pustio ga je, znači, bukvalno za redom. Odradi odmah posle sledeće, odradi odmah posle sledeće, odmah posle sledeće. Znači, bukvalno da procesor stalno bude pod opterećenjem. I šta je dobio? Znači, nakon nekoliko testova za redom, primetio je da se izgubilo svega 15% snage, što je u suštini ništa kada toliko dugo silujete laptop. I uzeo je da meri temperaturu spoljašnjosti i spoljašnjost je bila svega 35 stepeni, što je ništa. Ja mislim da moj laptop radi na 35 stepeni normalno, ono. Znači, jeli, sve to imamo. I još plus, zato što je toliko efikasan, baterija traje daleko duže. Znači, MacBook Air kažu da će do 18 sati, a MacBook Pro da će do 20 sati. E sad, naravno, to je u idealnim uslovima, ali svejedno, baterija je vrhunska. Recimo, Marques je testirao bateriju i kaže da mu je laptop izdržao 4 dana, da je imao oko 10 sati mešane upotrebe. Znači, ono, i nečega light, ali i nečega, ono, hardcore. Znači, 4 dana, 10 sati i ostalo mu je, ja mislim da je rekao, 17 ili 18% baterije. Znači, ova baterija kida. Mislim, ne samo baterija, nego znate šta hoću da kažem. Zato što je jednostavno procesor toliko efikasan. I sad, pazite vi, znači, sve ovo što ste čuli do sada zvuči, ono, vrhunske. Znači, bukvalno, ono, pff, koliko je poboljšanje u odnosu na x86. Ali, šta je fora? Što je ovo prvi procesor tek, što znači da je tehnički ovo najgori ARM procesor koji će ikada da postoji za računare. Mislim, ono, sigurno će postojati neke, ono, ekonomičnije verzije i šta ja znam, ali, ono, ako gledamo, jeli, kako će ići napredak, znači, jeli, možemo da kažemo da će ovo tehnički biti najgori ARM procesor, a pazite šta je sve uradio. On je toliko dobar da je ovaj sada MacBook Air bolji nego bilo koji drugi Mac pre njega. Znači, vi ako ste kupili pre mesec dana MacBook Pro 16, znači, ono, da kažemo, najbolji laptop koji Apple nudi, ovaj mali MacBook Air je sada bolji od njega. Poredili su jedan i drugi i bukvalno, ono, skoro u svemu ga je, ono, ubio. Ali, evo, recimo, čisto fora, uradio je browser test, znači onaj benchmark na browseru, jel, da se vidi koliko je brzo. Intel je dobio skoro od 96 i pritom je procesor radio na 35 do 40%, dok je ovaj M1 čip dobio skor od 225 i radio je na oko 20%. Znači, ta razlika je
ogromna. Što se tiče gaminga, s obzirom da ovi procesor ima i grafičku u sebi, kao što smo rekli u onom prethodnom klipu, testirali su recimo LOL, stavili su znači maksimalna podešavanja na rezoluciji 2560x1600 i dobili su konstantno 60 plus frameova po sekundi. Što znači da je ovaj procesor i za gaming ono skroz ok, mislim sad nećete vi moći da igrate ono nešto najnovije, najzahtevnije, ali mislim za tulicku malu mašinu ono sa procesorom bez hlađenja ne može niko da kaže da ovo nije vrhunski rezultat. I još plus, pazite sad ovo, sećate se iz prethodnog klipa da sam rekao jeli da jednostavno mora da postoje posebni program i za jedan i za drugi, za jednu i za drugu vrstu procesora, ali ne možete da instalirate neki program koji je namenjen ovakvom procesoru na jeli MacBook Air koji ima ovaj novi procesor. Tako da je Apple izbacio program jeli koji to prevodi, tako da vi i na ovom računaru možete da koristite u suštini te stare sve programe. Tako da je LOL zapravo korišćen tako, znači sa, ovo su zapravo sa kaznama po performansama, on je dobio 60 plus na maksimalno podešavanje, 2560x1600, što znači da kada bude napisano jeli, baš za ovaj procesor, možemo da očekujemo ko zna koliko bolje. I svi koji su testirali u suštini su rekli, čak i sa tim programom koji prevodi, jeli, da je u suštini sve radi normalno, znači da ne postoji problem i većina njih je rekla da zapravo nešto radi i bolje nego na starom Macu, znači zato što je jednostavno ovaj procesor toliko brz da sve i sa tim prevođenjem opet radi bolje. Tako da, jeli, vi sada ako, na primjer, koristite Photoshop, s obzirom da Photoshop ne postoji baš za ovaj procesor, znači on izlazi tek 2021. ne sjećam se kada tačno, ali vi možete sa tim programom koji prevodi da koristite ovaj stari Photoshop i da radi sasvim normalno, da nemate nikakvih problema. Što znači da, bez obzira što je ovo nešto novo, jeli, što nam treba sve novo, svi novi programi, opet to u suštini nije problem. Da li ćemo svi preći na ARM ili nećemo? Znači, ja sam u onom prethodnom klipu rekao da, ono, kao, ajde, ne znamo, ali kao, ako je sve istina to što su oni rekli, da, ono, verovatno hoćemo. Sada kada smo videli konkretno rezultate, znači, mi sada, ako poredimo neki, jeli, Windows laptop i ovaj novi M1 laptop, znači, to uopšte nije poređenje. Bukvalno uopšte nije poređenje. Tako da jednostavno, tolika se stvorila razlika sada, da nekako ne mogu da vidim kako nećemo preći na ARM, ili će možda neko napraviti ono x86 procesor koji će biti ultra efikasan i brz i sve. Šta će se desiti, ne znam, ali kažem, sa trenutnim podacima koje imamo, ja ne mogu da vidim kako nećemo svi preći na ARM. Samo ću spomenem još jedan problem, s obzirom da sada imamo jeli, sve na jednom čipu, recimo ne možete sada na ovom laptopu, znači MacBooku Air, ne možete ono samo da ubacite novi RAM, doduše i pre to baš ne znam koliko je bilo moguće, ali znači vi sada u suštini zavisite od Apple-a, znači vi koliko kupite RAM-a, toliko imate RAM-a dok imate taj računar i to naravno Apple iskorišćava kao i uvek, tako da vi sada ako hoćete da dokupite 16 GB RAM da imate, to je znači kreće laptop sa 8 GB RAM-a, ali vi ako hoćete još dodatnih 8 GB, oni za to traže $200. Znači vi morate da oplatite $200 za 8 GB RAM-a. Tako da ono, nije sve sjajno, jeli postoji taj problem, jeli što će sada vjerojatno svi iskorišćavati to, pa će više naplaćivati jeli RAM i sve. Ali generalno mislim da je ovo pozitivno jako sve, i da nas bukvalno čeka ono velika revolucija u svetu računara, da ćemo svi prelaziti na ARM polako, ali, kažem, ja ne mogu u to biti siguran, znači jednostavno moramo da čekamo, da vidimo kako će sada, jeli, proizvođači x86 procesora da odgovore, znači, zato što trenutno sigurno ne može da se ostavi situacija ovakva kakva je, zato što Apple sada ima ogromnu prednost, ali baš ogromnu. Pišite u komentarima šta vi mislite o svemu ovome, tako da, to je to.